Dobar dan, zadovoljstvo mi je i čestitam na toj priči o kući slavnih. Da počnemo odmah. Na omiljeno mesto. Može, na omiljeno mesto, tako je. Da li je ribolovcima lepše da pričamo na početku o ribolovačkim pričama ili da pričamo o sportskim uspesima? Ajde prvo posao, pa ćemo onda posle zadovoljstvo. Prvo posebno zadovoljstvo. Ja na početku kad sam čitao knjige Scott Pecka vezano za psihologiju ili uopšte poimanje ljudi, onda vrlo lepo prepoznate sebe u nekoj od priča. I on kaže recimo vrlo interesantna stvar, da na osnovu toga kako ljudi jedu kolač možete da shvatite ko je kakav. Ako neko počne da jede fil, ili ako neko počne da jede šlag, ili ako neko počne da jede, ili neko jede redom. Da prvo ljudi rade lepe stvari, onda one najgore ostave za kraj, pa ih možda i ne rade i tako dalje i tako dalje. Što da zaključimo osnovne priče, kako jedete kolače? Možete da vidite kako je što je. Tako da je bolje možda krenemo sa ovim. Sa ovim, jel da? Kako ste se osjećali u kući slavnih? Iskreno, ja nisam očekivao da će jedna takva institucija koja je ipak nešto što je najveće u odbojkaškom sportu, možemo slobodno kažemo što je simbol, da će obzirom na moju istoriju, odnosno ne na moju istoriju, nego ozbiljno na moju poziciju u sportu odbojkaškom, naročito ovde kod nas, želeti mene da uvrsti tamo. Ne zbog rezultata, ne zbog onoga što sam napravio, nego baš zbog toga što predstavljam. Kako me naši ljudi ovde doživljavaju, a znamo kako to ide, jel? Iako ja imam fantastičan odnos i sa njihovom federacijom i sa njihovim igračima pogotovo, ono što me je obradovalo jeste da je ovo priznanje onako došlo baš kod srca. Svi oni koji su članovi kuće slavnih, oni su glasali i eto, desilo se su htjeli mene ove godine. Tako da, tim pre što odete u kuću osnivača ili onoga koji izmisli odbojku, predstavi još čovjek koji je otac moderne odbojke, Duckbill. Osetite se kao da ne hodate, kao da lebdite. I onda morate da se štipnete s vremena na vreme, da ipak znate da se prizemljite. Jer zaista je fenomenalno. Pogotovo što to je bila i svojevrsna promocija Srbije, odnosno svojevrsna promocija naše zemlje tamo. Da su zaista uradili sve da se svako od nas osjeća maksimalno ispoštovan i uspeli su to. Nedavno smo pričali upravo o tom osjećanju patriotizma. I da su se u ovoj zemlji stvari prilično pobrkale krajem 20. veka, a boga mi je sada nekako da nestanu u neku ravnotežu koja će klincima danas objašnjavati šta je u stvari iskonska ljubav prema zemlji. Meni se nedavno dogodilo da me ćerka koja ima 10 godina, kad sam mi rekla vidiš kako si lepo pričala sa ovom engleskinjom, ona će sad promeniti mišljenje o Srbiji, ona me pitala zašto bi neko loše mislio o Srbiji. Čini mi se da su sportisti upravo ti koji imaju patriotizam i još u toj dečijoj svesti šta je u stvari ljubav prema zemlji. Dobro si rekla da su se pobrkali pojmovi o patriotizmu. Patriotizam se vrlo često brka sa pojmom nacionalizama, nema apsolutno nikakve veze. Patriotizam je ljubav prema svojoj domovini i prema svom narodu. Odnosno, činiti sve što radiš da bi tvoj narod ili ono što jeste on bio prikazan u najbolje moguće svetlu ili postigao najbolje moguće rezultate. To je suština patriotizma. Nacionalizam je nešto drugo i to je nešto što je neprimereno ovome što je ovde. Naročito kada je multietnička zajednica kao što je to slučaj kod nas. Da imate 26 naroda i nacionalnosti i 13 različitih religioznih grupa, što se zove Evropska unija u malom. I niko bolje od nas ne može da zna šta znači tolerancija, odnosno šta znači suživot. Jer u svim drugim zemljama je mnogo manje različitih naroda i narodnosti. To je jedna stvar. Druga stvar, ono što se kod nas desilo, ovo vreme prividnih površnosti koje je uzelo maha gde se ono što su neke materijalne vrednosti, materijalni principi, istaklo u prvi plan. I sad ono što su zaista prave vrednosti, duhovne vrednosti, veličine ličnosti, veličine duha, nisu došli u drugi plan, nego se gube. Jednostavno ljudi ih potiskuju jer idu na to da dođu do onih što su materijalne vrednosti. I deca koja su sunđeri, koja se rađaju sa fakultetom, vrlo brzo kapiraju te stvari. I onda jednostavno kad dođu do, ne mogu da se snađu. A ono što je na nama, koji smo stariji, koji smo prošli nešto, koji smo napravili nešto u životu, jeste upravo da im budemo tu,
da mogu da nas vide i da mogu da shvate onda kada to dođe vreme šta je pravo, a šta nije. Pa taj patriotizam u esencijalnom obliku si demonstrirao na svakoj utakmici. Ja sam samo pokazao koliko volim svoju zemlju, svoj narod na terenu, a ta emocija se jasno videla. I ne treba niko nikome da objašnjava šta znači patriotizam. Ja sam patriota, ne, pokaži. A ja sam u svom boravku na terenu u stvari samo pokazivao istinski ono što osjećam. Bez foliranja, bez lažnih prevara. A to ljudima ne možete da sakrijete. To se jasno vidi. Ko se kako folira, ko se pretvara, ko šta radi. Ja sam jednostavno bio onaka kakav jesam. Meni je otac pokojni bio reprezentativac, osvojio je prvu medalju za ovu zemlju. Edukovao nas je da nam je svetinja predstavljanje svoje zemlje. Na bilo koji način, da li je to sport, da li je to kultura, umetnost, nauka, nebitno. Ali da je to nešto što je najsvetije. Jer to je pripadnost svome narodu. Odnosno, imaš čast i privilegiju da budeš jedan glas svog naroda. I to su neke stvari koje ne možete nekoga naterati da radi ili reći kako to da nećeš ili kako to da hoćeš. To se jednostavno osjeća. Zato je po meni igranje za reprezentaciju ili predstavljanje svoje zemlje na bilo koje manifestacije čast. Izuzetna čast. Pa stigli smo do vrlo škakljive teme. Svesna si da u ovo vreme to više nije ona ekipa koja je bila čast da predstavlja. Odlično si rekla u ovo vreme. I ako povežemo ovo vreme sa prošlim vremenom, kažem, došli smo u vreme prividne površnosti, kada klinci koji su se edukovali u ovom vremenu izlaze i dolaze sada gde je novac, sredstvo sporazumijevanja, komunikacije, ključ koji otvara sva vrata i tako dalje i tako dalje. Jedinstvena moć koja je jedina prepoznatljiva. I onda imate odbojkaše i odbojkašice koji izađu na teren i daju vam takvu demonstraciju pravog patriotizma, borbe za svoju zemlju, za svoj dres, koja je nešto što kaže, čekaj malo, odakle su ovi klinci izašli? Kako to? Ne izgledaju drugačije od ostalih. Vidite, kad ste vi roditelji i kada vam je cilj da vaše dete naučite nečemu, a to je da ih izvedete na pravi put, da vaše dete dođe i postane ličnost čovjeka. I kada vidite kroz vreme da je vaše dete postalo upravo ono što ste vi htjeli, ličnost, čovjek, i da to radi i više onog što su vaše očekivanja. Niste presrećan, nego nemate reči za to. Tako sam se osjećao ja kada su momci, odnosno devojke, osvojile prvenstvo. Jer je u stvari ona poruka koju smo radili sve one godine bila upravo to. Majstore, kad si ovde, to je posebna čast. Nema boli, nema ne mogu, nema umoran sam. Ili te ima, ili te nema. Na teren se ide da se gine. Nije rat, ali kao da jeste. Tako se igra za reprezentaciju. Mora biti da se strašno iznerviraš kada u novinama pročitaš da neko od sportiste iz drugih sportova odbio da igra za reprezentaciju ili, što još gore, nije se odazvao na poziv selektora, da ga nije digo slušalicu. Iskreno, na početku nisam to mogao da shvatam, jer se to kosilo sa onim što su moji principi. Međutim, znate šta, tu imamo dve situacije. Prva situacija je, ok, naravno da mi je krivo. Naravno da mi je jako krivo, zato što smatram, kao sam rekao, ja sam tako vaspitan da je to najveća čast. Ali moram uzeti u činjenicu da neko možda nije tako vaspitan. Moram uzeti u činjenicu da neko nije imao uslove ovde, nije bio prepoznat i morao je sam u sebe da ulaže. Sada se po Srbiji izrodilo 1000 škola koje niti su kompetentne, niti su kvalitetne, niti su pedagoške da rade sa decom. Ali su fantastične mašine za pravljanje novca. I vi, nažalost, ne dobijate kvalitet, nego dobijate kvantitet, koji se na račun imena određenih poznatih sportista, koristeći ono što su postignuti rezultati, roditeljima servira priča, roditelji koji su bolesni ili žele svoje dete da sklone sa ulice po svaku cenu, plaćaju novac, tako da deca koja su u situaciji idu i treniraju. Tako ne dolazite do željenog kvaliteta. I onda šta se desi? Evo samo razmišljanje. Ja sam u sebe uložio.
Meni niko nije ništa dao. Zašto bi ja imao obavezu da igram za reprezentaciju ako sam ja sam u sebe uložio? Imate jako puno njih koji su, nažalost, prošli prvo tako. A kao što sam rekao, različite su pobude. Na ovaj ili na onaj način. Tako da, po meni, reprezentacija treba da bude skup onih koji to najviše osjećaju. Da budu jedinstveni, jer kad izađu, to su strahovito veliki napori, strahovito velika odricanja i to je nešto što ne može svako. Ali postoji recept kako se pravi taj timski duh? Naravno. Apsolutno. Pogledajte odbojkaša da vam bude sve jasno. Ili posle tog zajedničkog plakanja i radovanja ostaju prijateljstva za ceo život? Znate šta, ja mogu da se ne čujem sa njima i po godinu, dve. Dobro, sa Nikolom je teže, pošto mi je brat, tako da. Ali svaki put kad se vidimo ili kad se čujemo, to je kao da smo još uvek na terenu. Jer to su takve neraskidive veze koje traju ceo život. To su moja mlađa braća, to su moji saradnici sa kojima, to su moji saborci sa kojima jednostavno kao da ste išli u rat i to ostaje ceo život. To je nešto što je neobjašnjivo. Te veze su neraskidive. Jesu bili stvari jednostavnije zato što ste imali podršku brata? U prvim bitkama, ne? Ne. Znate šta, jako je teško i jako je specifično shvatiti tu situaciju, tu simbiozu između mene i Nikole. Nikola i ja smo totalno različiti. Znači, on je beo, ja sam crn. Ne u smislu da sam crn pokvareni ton, nego čisto da bi dao jasnoću ili plastičnost kontrastu koji je u stvari vrlo jasan između nas. Ja sam izuzetno emotivan, ekstrovertan, čovek koji voli da komunicira, se zeza, da se šali. Nikola je totalna kontra. Nikola je introvertan, vrlo ozbiljan, on se rodio kao star, vrlo principijelan, vrlo hladan, vrlo odmeren, a opet on je takav i na terenu i u privatnom životu. Čak je u privatnom životu možda i energičniji nego što je na terenu. Znate šta, kad ste u ekipi, uvek postoji mogućnost da se kaže, eto sad on, brat tu hoće ovo, hoće ono. Ne. On je to rešavao tako što me koristio manje, ali me koristio onda kada je najbitnije. Jer je znao da može na mene da se osloni i ja sam trebao da povučem i za mene i za njega, odnosno on i za mene i za njega. I to je funkcionisalo jako lepo. Nikad se nije osetilo da ima određena privilegija. Ja sam uvek najviše očekivao od njega i on uvek najviše od mene. I nikad nije bilo pravdanja, eto, zato što mi je brat. Ne, još gore. Mi smo, na primjer, na svetskom prvenstvu u Japanu, 1998. godine, meč traje, recimo, sat vremena ili 49 minuta sa Ukrajinom ili sa Amerikancima. Naš meč između mene i Nikole, svađe u sobi, trajao je sat i po. Zašto si uradio to? Zašto si uradio ovo? Ali bez svađe, bez psovki, bez maksimalno poštovanje, vrlo konstruktivan razgovor radi poboljšanje igre. I to je suština. Tačno smo stali na mestu na kome sam želela, jer će nastavak priče tamo na tom mirnom pecanju biti koliko je bilo važno prezime Grbić da se iznese na dresu na pravi način i opravda poverenje od detinjstva na ovamo. Od Banata prema Sremu nisko oblaci, noć se spustila, pa se ne vidi, samo moje misli po ravnici putuju. Ja ih pošaljem, al se vraćaju, a ti se nećeš vratiti, a ti se nećeš vratiti. To je bilo davno pa se niko ne seća, rode nestale jednog proleća. Vratit će se, kažu ljudi, ove godine ili do godine, a ti se nećeš vratiti, a ti
se nećeš vratiti. Ravno, nigde brda sve je ravno, ravno mi je. Toliko voliš pecenje i ribolov i čamac i prirodu, da kažu da si svojoj ženi upriličio prosidbu na čamcu. Da kažemo da si oženjen istaknutom karatistkinjom i da si bio siguran da je to žena tvog života, a i način prosidbe je bio prilično originalan. Pa mi smo bili u Novom Sadu. I tad u tom periodu, obzirom da je riba relativno dobro radila, trebali smo da odemo da obiđemo neka mesta čamce. Moj kum i naš prijatelj. I pošto smo obišli ta mesta, vratili smo se u Petrovaradin. Na ulasku u Dunavac gde je Čarda Šaran. Oni su izašli iz čamca, njih dvojica, ostali smo Sara i ja unutra. Ja sam im pitao, reci mi, mogu da te pitam nešto ozbiljno? Ona kaže, možeš. Da li bi imala išto protiv da ostatak života provedeš sa mnom? A ovako, jesi ti to ozbiljan? Rekao, nisam bio ozbiljniji u životu. Rekla, nemam ništa protiv. U tom trenutku izlazi moj kum sa 2 piva i naš prijatelj iza njega i kaže, kume, jel pristala idemo pecamo? Slatka I tu je sva romantika pala u vodu. Kako da kažem? Sad, u tom kreiranju i stvaranju sopstvene porodice, u kojoj sad prednjače žene, jel? Naravno. 2 devojčice i supruga, verovatno si model toga kako bi voleo da živiš i kakav brak da imaš i kako da to sve izgleda, ima u svojoj kući i u odrastanju. Imao si dobru porodicu i dobru to priču u detinjstvu, jel? Pa znaš kako? Ja sam mišljenja da vučemo sve iz porodice. I kasnije i svoju decu koju odgajate, vaspitavate po nekom principu ili na način na koji su vaši roditelji vas vaspitali. Možda izbjegavajući neke stvari koje se vama nisu sviđale, ali opet, kada bi se pogledali sa strane, shvatili bi da radite vrlo slične stvari kao što su radili vaši roditelji. Ja sam imao fantastičan primjer i ne bih sigurno stigao ovdje gdje sam stigao da nisam imao takvu majku i takvog oca. Jer obično govorim, otac je bio superheroj, bio je idol, bio je sve. Ali je trebalo imati takvu majku koja je mogla da prati jednog takvog čovjeka, koja je mogla da izbalansira i da poveže sve te konce koji su bili ovako dosta tvrdi, ali usto vreme i dosta lomljivi. Jer pratiti mog oca bilo jako teško. Ja mislim da je ona jedina žena na svetu koja je bila u stanju da uradi tako nešto. Mi smo imali čeličnu disciplinu. Znalo se tačno. Otac jednom kaže uradi to, ne postoji ne. Ne postoji ne mogu. Ne postoji neću, ne daj Bože. Tako da danas kad meni moja Una kaže Una da neću. Ja se nasmejem u sebi jer ne smem pred njom. Samo pomislim, da ti je deda Miloš čuo za ovo. Bilo bi veselo. Ali vremena se menjaju i on imao 2 sina, ja imam 2 ćerke. To je dobro opravdanje. Imao si sreću da odrastaš u mestu u kome ste živjela, da kažem, relativno mirno, ali je Klek poznati po tome da na 3000 stanovnika imao koliko čuvenih sportista? Pa to je svetski fenomen. Ja ne znam za jedno selo koje je imalo 3000 stanovnika, bilo je prvak SFRJ. Dobro. Odbojkaški prvak SFRJ. Od igrača koji su bili samo iz sela Kleka. I to su bili, dakle, Miloš Grbić, Stric Grbić, Stričeva... To je bila ekipa sačinjena od, reći ću po prezimena, Aha. Grbić, Kijac, Ivanković, Berak, Vujović i tako dalje, i tako Čuk i tako dalje, i tako dalje. To su bile komšije, to su bili prijatelji, to su bila braća. To ne bi bilo, ajde da kažemo ovako, frapantno da nije i ženska ekipa pre toga osvojila kup 64. godine. Ima neki podzemne vodi tamo oko Kleka. I opet ista situacija, sve su devojke bile iz Kleka. Što samo govori o činjenici koliko se nekad radilo na onome što je
ajde da kažemo, kultura, sportska, tradicija, metodologija i tako dalje i tako dalje. Celo selo se radovalo, na primjer, kad je tata došao ovenčan bronzom, samo Nikola i ti niste bili baš najsrećniji jer ste dobili batine koje se pamte. Doduše, ja se tih batina baš i ne sjećam najbolje, na svu sreću. Sjećam se da nam je mama pričala kako smo istrčali van kuće kada je on stigao i krenuli da trčimo preko puta bez da smo gledali levo i desno. Umjesto toplog zagrljaja, umjesto smeha, dobili smo toplu očevu šaku po guzi. Jer je bilo levo i desno. Pa onda sve ostalo. Ali za neko ko prohoda sa 8,5 meseci nije čudo da s 5 godina tako trči da ne mogu da ga zaustave. Pa za neko ko prohoda sa 8,5 meseci kao ja i koji imao noge ovako kao bure. Naravno, ja sam od malih nogu bio, rodio sam se kao živo dete. I moj temperament i moju energiju trebalo je usmeravati. I ja sam siguran da nisam imao roditelji kakve sam imao, da bi loše završio. Jer mislim da je suština u tome samo ne pustiti djecu da rade šta hoće, nego samo ih usmeravati i njihovu energiju. Kaže, jao, dete mi je hiperaktivno. Ok, to je dete koje ne treba da se leči, niti dete koje treba ne znam ti ja šta. To je dete kao svako drugo bogato energijom. Tu energiju samo treba usmeriti na prave stvari. To je to. Na primjer, hokej na travi, kad se prave loptice od... Mi nismo bili iz bogate porodice. Mi smo bili iz porodice prosvetnih radnika koji su ušli u svoj brak sa maminim studentskim kreditom. Jednostavno, morali smo da se snalazimo za igračke, za igre, za mnoge druge stvari. Pravili smo luk i strelu, pravili smo sebi koplja, pravili smo sebi praćke pece, čuda Božja. Šta su pece? Pece su, to baš i nije preporučivo da se priča za klince, ali jedna igračkica koja se napravi žice da mogu da se gađaju devojčice i tako da. Nisam ja bio uvek svetac, mislim, nemoj da se... A to je ono s kuglicama blata? Ne. To je opet, metkovi su, naprave su telefonske žice. Ma nemoj da pričam sad. Čekaj da pitam, je li posljedica te pece u šoljici za kafu u mesnoj kancelariji? Ne, pazi ovako. Znači, to je opet jedna moja omiljena igra koju odavno nisam koristio. Šta se radi? Ubere se prut, recimo dužine do metar, malo tanji nego moj mali prst, i izabere se ilovača, a mora da bude glina. I onda se prave kuglice koje su otprilike ovako veličine i stave se na vrh štapa. I onda samo radite ovako, kao kad zabacujete u ribolovu, recimo, i to leti bez problema jedno 50, 60, 70 metara. I to zezanje uživance, naravno, to je, ajde da kažemo, to su bili metkovi, a bombe su bili kada krtice izruju zemlju, pa onda uzmete zemlju, napravite bombu i to boli katastrofa. Nama je glavni bio štos kada se skupe ljudi hoće da idu uveče u grad. Mi napravimo te bombe i sakrijemo se iz žrbunova koji su na nekih 10-15 metara od autobuske stanice, koja je lepo od aluminijuma napravljena super. I to kad udari, poiskaču svi napolje kao kad izlete mravi kada im bacite unutra vodu ili tako nešto. To je strašno. Ali i to je kratko trajalo. Odnosno sve do trenutka dok ja nisam, kad smo gađali, pošto odredite sebi neku metu, dok ja nisam ubacio taj jedan metak kroz prozor direktno u šolju sekretara mesne zajednice. I tada se to završilo. Pošto nisam pogodio, mislim, vjerojatno sam bio previše precizan. Dešava se. Vjerojatno bi bilo lakše da tata nije bio profesor u školi. On je bio nastavnik i u školi i van škole. Ali je to radio na vrlo običan način. Kažu, kada uđe u školu i kada se pojavi u hodniku, svi klinci uđu u učionice i onda zavlada mir. Ja mislim da sam imao sreće. Ali imati ga u školi, na časovima, kao direktora škole, pa onda i kod kuće, nije baš bilo... Dvostruka kontrola. Dobro je što smo bili pod kontrolom, ali nije baš bilo lako. Ali imao si dobar uzor. Pa uzor je sve u životu. Ako imate pravilan uzor,
onda zaista imate o čemu da sanjate, imate čemu da se nadate. Ukoliko su vam loši uzori, onda ne možete očekivati ništa dobro od svog života. To će reći da je Nikoli bilo dvostruko teže, on je imao 2 uzora. Nikola je imao strahovit problem na početku. Aha. I to je nešto o čemu smo mi čak i razgovarali na početku. Ja sam imao oca koji je bio ispred mene i koga sam hteo da nadmašim i tako dalje, ali Nikola je imao mene, koji sam već u kadetskoj, juniorskoj pokazao jedan od najperspektivnijih mladih igrača Jugoslavije i tako dalje. Nikola je tek trebao da se dokazuje. I znam tek nakon prve osvojene medalje na evropskom prvenstvu, da sam ga onako zagrlio i rekao, eto, jesi sad sebi dokazao? Ej, daj, pusti me. On 1997. je postao prvak, odnosno najbolji igrač Evrope, nakon evropskog prvenstva u Holandiji, sa majstore. Svaka čast, to je to. Ali imao je vrlo specifično i vrlo veliko opterećenje. Jer kad imate ispred sebe u kući vrlo uspešne sportiste i vi se bavite istim, to je veliko opterećenje. Zaista jako veliko opterećenje. Dođete u jednom trenutku da kažete, pa teže je biti najbolji u svojoj sobi nego bilo gde da izađete drugo. Da. Ovako malo jeste banalno, ali... A koliko ste bliski vas dvojica danas? Pa znate kako, nas dvojica smo ovako. Karakterijalno totalno drugačiji. Ne mora da se čujemo po mjesec dana. Ali on zna da ja mogu da računam, odnosno on zna da on može da računa na mene uvek. Kao što ja znam da mogu da računam na njega uvek. To je neka vrsta, kako bih rekao, uvažavanja, poštovanja, gde ne ulazimo jedan drugome ono što je teren, život i tako, ostavljamo jedan drugom prostor. A opet, za bilo šta čujemo se, konsultujemo se, apsolutno sve. Ali kad smo kod uzora, pročitala sam u jednom upitniku odgovor na ono što si želeo da budeš kad porasteš, želeo sam, pa sad, klinci svašta maštaju. A tvoj odgovor je bio, želeo sam da budem kao moj tata i da pevam uz himnu Hej Sloveni. To je priča koja datira iz 75. Kad se vratio sa dresom, ja sam taj dres obukao na sebe i sanjao sam i zamišljao da jednog dana se ja popenjem na pobedničko postolje samo olimpijsko. I da ja budem taj kome će praktično da se dive svi, jer sam na najvećem postolju svetskom, olimpijskom, i pevaću svoju himnu. Ja mislim da veće simbolike ili većeg dostignuća od toga nema. I to je nešto što nije čak moralo ni da usađuje u nas. Jednostavno mi smo odrastali uz to. Jer na utakmice koje smo išli, gledali, publika koja je navijala plavi, to su neke stvari koje ostanu vama, koje vas jednostavno pozitivno naježe, da jednom poželite da date sve, samo da možete da se nađete tu i da osjetite opet istu jezu, ali na terenu. I to je ono što sam razgovarao sa nekim ljudima iz Svetske federacije. Baš sećam se, bio je predsjednik Vej, bio je naš predsjednik Saveza Aleksandar Boričić, bio sam ja, nešto smo pričali ovako. Ja sam rekao, ja bih dao sve svoje godine preostale života da mogu da odigram još 5 godina za reprezentaciju. Ali vreme ne možete da vratite. To je tako. To je vezano za osjećanje i ni za što drugo. A je li to najteže kad shvataš da je došlo vreme da treba da prestaneš da igraš? Koliko je teško roditelju da se odvoji deteta? To vam je vrlo jednostavno odgovor na to pitanje. Jako teško. Znaš šta, jako ćeš biti ljut na mene ako ne zabaciš ni jedan put štap. Ne, ovdje nećemo, sada ćemo ići na jedno drugo mesto. Ajde. Mene su inače zezali zbog ovog mesta na početku kada sam išao. Rekli su, ovo je lud. Ono se nalazi na nekih 2 kilometra odavde, a sad ćemo usput, oni će to da snime, da vidite kakvi su pejzaži. Ali sportski ribolov kojim se baviš je u stvari poštovanje prirode i način na koji može priroda da se sačuva. A to je upecaš i vratiš. Ja mislim da je to pre
koje imamo, naša pasija, odnosno način korištenja prirode tako da je što manje narušavaš. Zato što, bez obzira na sve, vi kad zakačite tu ribu, vi nju povredite. Ali opet to je, da kažemo, neka minimalna šteta koju nanosite prirodi i na neki način je poštujete. A ovo je pravo mesto za priču o tome kako si aktivno učestvovao u spasavanju mladica. To je nekako prošlo onako kroz medije, a čini mi se najslikovitija potvrda toga da danas nismo slučajno ovde, da ovo nije samo za kamere, nego je ovo u stvari stvarno tvoja pasija. Priča o mladici je nešto što je trebalo da bude pokrenuto mnogo ranije, ali je na svu sreću pokrenuti. To je ono što je najbitnije. Aj prvo da kažemo šta je mladica. Mladica je drinski losos ili losos Dunavskog sliva, koja je endemska vrsta na našim prostorima, što znači da živi tu. I prema ovom dobru se odnosimo loše. Tako što se lovi, što se izlovljava, što se prodaje, što se jede, što se ne vodi računa o tome da se regeneriše i revitalizuje, tako da je sutra ima. I doćemo do trenutka kad je više neće imati. Pa šta si preduzeo konkretno? Ja sam krenuo sa idejom zaštite prirode, odnosno zaštite prirode i decom, jel? I najvećeg savjetnika imamo, odnosno najvećeg saveznika imamo u Vojinu Ćetkoviću, koji je isto član savjeta kao i ja, koji podržava istu priču i tako dalje i tako dalje. Naslonio sam se na mlade stručnjake i na one koji imaju istu pasiju kao i ja, koji pre svega to rade zato što to vole. Ja sad malo da se našalim. Znam da nisi politički aktivan, ali znači kad bi se politički aktivirao, ne bi bio samo viđen za mesto, na primjer, ministra sporta. Vidiš, rekla si jednu stvar koju, kako se zove, koja se neće desiti nikad. Ja se politički neću nikad aktivirati. Znači od tog resora Ministarstva ekologije ništa? Ne. Vidi, ja mogu da pomognem kao zaljubljenik, kao neko ko želi da svoju energiju stavi u službu onoga najboljeg. Da bi se sutra našoj deci moglo reći ostavljamo vam u amanet nešto. Mora da se uradi nešto konkretno. Jel politika i situacija u državi utiču na sport? Generalno gledano, situacija u zemlji sa politikom naravno da učestvuje. Odnosno naravno da utiče. Situacija je jako loša ekonomski i to se odražava na sport. Naročito na domaći sport. Jer oni koji su napolju, oni koji su u inostranstvu, više manje oni imaju svoje ugovore napolju, žive životom napolju. I kada se vrate, to je neki fantastični entuzijazam, prvo da se nalaze u svojoj zemlji gdje ste svoj na svome. Što je velika stvar. Nemojte zaboraviti ovu frazu što sam rekao, da ste svoj na svome. Jer napolju, ma koliko da ste uspeli, ma koliko da ste uradili, nikada niste svoj na svome. Nikada. Pa to imaš kao lično iskustvo. Zato i kažem. Gde si sve igrao? Gde nisam. Ja mislim da nema lige u kojoj nisam igrao. Od Brazila, Japana, Rusije, Turske, Grčke, Italije, zaista svugde. Ali mora da je teško kućiti se svaki put iz početka. Ne postoji gora stvar. Ja sam se toga najviše umorio. I sad mislim da vratite se nazad i budete u Novom Sadu godinu dana i onda se preselite za Beograd i onda ste u Beogradu. I onda se iz Beograda iz jednog stana preselite u drugi stan, odnosno u kuću. I sad smo rešili više se ne premešta do daljnjeg. Mada nikad se ne zna. Što znači potpuno možeš da se baviš preduzimačkim radovima. Pa, Boga mi, mogu ti reći da čovjek kada krene da radi restauraciju vrlo brzo shvati kako treba da se radi sa majstorima i šta i kako. Ali dobro, to je tako. U Srbiji nije lako živjeti. A čekaj, za tu rečenicu moram stvarno da te pitam, kako to da, a imao se šanse da ostaneš zauvek negde, da si se vratio? Sjećaš se što sam rekao malo pre. U Srbiji si uvek svoj na svom. Ja hoću da moja deca odrastaju ovde, hoću da moja deca budu ono što sam ja. Jer da smo otišli, da smo živjeli negdje drugo, uslovi života sigurno bolji, bez danje.
Ali previše volim svoju zemlju i previše volim svoj narod da bi moja deca bili stranci. Jer moja deca su stranci da smo napolju. Jer pohađaju njihove škole, uče njihove stvari, druže se sa njihovim ljudima tako da ne možete vi uticati na to. To su neke stvari koje morate da prihvatite i to je jednostavno tako. A meni je opet, bez obzira šta god da sam uradio napolju i koliko god da postignem napolju, meni je uvek mnogo lakše da budem svoj na svome u Srbiji. Jer to je tako. Ja sam jedino ovde kod nas svoj na svome. Napolju. Ni po tačkom razno. Uvek ste građanin drugog reda. Uvek ste stranac. Ma koliko da ste dobri, ma koliko da ne vredi. Jednostavno ne možete nikad stići ono što su oni. Čekaj, pustit ćemo je malo sada ovde. Evo, tako, odlično. Dođi, izvoli. Dobro. Stani tu i sad okreće ručicu. Vidiš, ovo je štuka. Dobro. To je to. To je štuka od skoro 2 kilograma. To izgleda tako. I da je ne bi puno mučili. Da je vratimo. Sad ćemo da je vratimo. Ajde. Okej. I vratiš. Tako je. Vidiš. Evo je. Mislim da ti ne bi podneo da smo danas došli ovde samo da pričamo, a da nisi uspeo nešto. Slušaj, pa zezali bi me svi ribolovci dok sam živ. Da, to je taj sportski duh. Ali dobro, mislim. Ribolovački. Bože moj, to tako ide. Jovo, hvala vam na gostoprimstvu ovde, stvarno je bilo lepo. Molim, dođite i drugi put. Meni je, nikakav problem. Mislim da sam vrlo ponosna na rezultat apsolutnog početnika. Štuka imala 9 kila. Slušaj, ako budemo ponavljali još jedan put, bit će 15. Ja sam se uklopila. A tek da je pobegla, da se otkačila. 30. Kakve li vi ribolovačke priče sve ovde slušate? Ima svega. Kako beše ono? Svega. Slomila štap. Slomila štap, ja? Da, imali smo i toga. Prevrnula čamac. Pa, kao tako je udarila jakno da je namila čamac i... Da, vukla ga je, nije mogu da se zaustavi i tako. Strašno. Dobro, ti si se slikao sa onim svonom, legendarna štuka, ima štuka i vanja. Pa ja se, generalno gledano, ja se ne hvalim. Ja dođem kod Jove, kažem Jovi, bilo je to i to. I pošteno uvek kaže, to neće da uveličari. Ali ovo je stvarno azak da čovjek može da se onako odmori, opusti i živi van stresa, nekako ko stav normalan svet. Sreća je što ima ljudi kao i ova koji su znali na vreme da intervenišu, jer od ovoga ne bi bilo ništa. To znači da ćeš ti sigurno ostati sad. Mi ćemo morati da krenemo put Beograda, da tebe ostavljamo, jer ja mislim da sve tebe iznerviralo što nisi dovoljno pecao. Ovo je tradicionalni tanjir. Jeste. Ovo je tradicionalni štučni tanjir koji je slanina i luk. I to je na čamcu. Lan na obale može lako da se desi bude nekako basito, da se okrene tako, ali to obično više ide u sneg. Ali, kad se peca sa obale, to su ovi plovkaroši, što tako toga više nema ovde. Sad su uglavnom varalice, ali onako, to je neki kult. To je neki kult i druženje i svega ovde zaista su jako lepa druženja, skupljaju se dobri ljudi i to onda preraste u neki omenji sabor, jer dođe po 100 ljudi za vikend. I onda još kad se napravi neka... 90% se poznaju već. Napravi se neka klopica, napravi se nešto, ovdje dolaze konzuli, ambasadori, političara nema, je tako? Ne. Na svu sreću. Dolaze sportisti... Ja mislim da ne pecaju. Ko? Političari. Da je pecaju drugo. Ali suštinski dobra je ekipa, zaista je ovako, što se kaže, ima i žena, dolaze i žene da pecaju. Tako je, tako je. Danas smo prošli jedan dugačku priču o tome kako je izgledao uspeh od kleka, pa početci, pa uzori, pa pričali o zanimljive priče, čini mi se i poučene za ove neke nove klince o patriotizmu. Ali da završimo priču tako da
ceo svet koji si prošao, uz uspehe koje si imao, uz mogućnost da živiš negde drugde, šta sebi priželjkuješ u godinama koje dolaze? Sebi samo zdravlje. Drugo ima. Familiji? Takođe. Da. Dovoljno smo ludi i Sara i ja da ćemo znati svoju decu da edukujemo na pravi način i da se izborimo sa onim sa čim treba. A sve drugo, daj nam Bože samo zdravlja. Za drugo ćemo se snaći. Jel se setiš nekad ove rečenice koju je izgovarao tvoj tata, da li sam ja otac ili sudija za prekršaje? Probam ja nekada kažem, ali kao što sam rekao, ja imam 2 ćerkice, pritom da je starija poslušnija, a mlađoj polako su počeli rogići da rastu. Tako da nekad zaista ja moram da postanem sudija za prekršaje. Zaista nekad kad prekardaš, onda ih sednem i kažem, hoćete da budem dobar tata ili da budem bezobrazni tata, da budem sudija za prekršaje. I onda sam se sam sebi nasmejao, nisam smeo to njima da kažem, jer sam se setio čuvene fraze. Namjerno završavam ovaj razgovor tako što te podsjećam na tvog tatu i tako smo zaokružili nekako ciklus da ono što poneseš u stvari iz kuće i kako te nauče, tako dalje vaspitavaš svoje. Definitivno. Da. Definitivno. I nekako je to prenošenje s kolena na koleno koje je iskonsko. U stvari neko koje nam je i delegirano, po pravdi Boga. I to tako i treba da bude. Jedino što mnogi danas zaborave da je to nešto što je naša osnovna obaveza. Da prenosimo ono što imamo na mlađima, ali na pravi način. Želim ti i privatno i poslovno puno uspeha, da budeš više tata, manje sudija za prekršaje i da ove neke nove mlade sportiste naučiš u stvari šta je patriotizam i kako je čast igrati za reprezentaciju. Hvala velika.